Anđela Đuričić i Zvezdan Slavnić odlučili se da napuste igru istine nakon suza Ane Ćurčić i odu u šetnju po imanju. Kakvi ljudi, za lepu reč bi sve uradili, rekao je Zvezdan. Šta ćemo ti ja kad izađemo odavde, pitao je Zvezdan. Jedva čekam, kako šta ćemo? Da nastavimo kad izađemo. Pre Bungiša mora malo Beograd. Moraš da daš suncu da te svetne, pričala je Anđela. Šta ću ja s tobom, čoveče, kad izađem? Šta ću ja tebi, stari čika, pitao je Slavnić. Kako šta će mi, ja tebe želim, tad, sad i uvek. Čika šeta pored mene, a ja, govorila je Anđela. Vidiš da čika vara i da nije dobar, nastavio je Slavnić. Ja verujem u ono što ja vidim. Ništa od toga ja nisam vidjela i ne osjećam tako, ne zanima me. Ja samo znam šta sam vidjela, a nisam vidjela nijednu sličnost. A morala bi da se vidi. Negde bi napravio grešku prema nekome, govorila je ona. Šta je sve Filip radio sa Majom, a sa Aleksandrom i Miran? Maja iz njega sve najgore izvlačila, dodala je Anđela. Ma nisam ja dobrica, poručuje Zvezdan. Šta vi mislite? Da li će njihova veza opstati u zadruzi i kako će taj odnos izgledati van zadruge?